Kao bivši profesionalac i internacionalac u sportu, a sada kao menadžer u sportu, svakodnevno prenosim svoje bogate iskustva na svoje sportske naslednike. Učim ih da je ključ uspeha u sportu sinergija faktora zdravog života, gde adekvatna ishrana i dopunska suplementacija predstavlja važan faktor razvoja. Sol je savršen izvor moje energije i zato svima preporučujem Sol.